Na današnjem času naše škole kuvanja radit ćemo jela ovog podneblja. To su ćevapi na palenti, kajmak sos, leskovački uštipci, ajvar sos, radit ćemo jagnjeću kapamu, knedle sa šljivama i neizbežnu srpsku nacionalnu čorbu sa junećim mesom. Možemo načiniti prijatnijom tako što ćemo je preliti sa malo limunovog soka i to će oplemeniti ukus i ublažiti mirise i ukuse koje jagnjetina izvorno ima. Takođe, kada kuvamo jagnjeću kapamu ili perkrek, možemo dodati na kašičicu samo malo cimeta da se malo ukova, isto zbog mirisa i ukusa koje jagnjetina ima, a koje ne prijaju baš svim ljudima. Ukoliko imate kod kuće, na primer, somun koji nije baš tako svež, možemo ga iskoristiti tako što ćemo na ulju propržiti malo aleve paprike, belog luka i staviti, umešati takav somun i potom ga preliti otopljenim kajmakom. To možemo naravno završiti posušivanjem u rerni i tako koristiti, to jest konzumirati zajedno sa ćevapima. Danas se družimo na trećem času kuvanja u Metroko Reka centru. Danas ćemo kombinovati tikve švijina u kombinaciji sa srpskom tradicionalnom kuhinjom. To je pravi izazov za nas. Postoji nekoliko razloga. Srpska tradicionalna kuhinja je fantastična za kombinovanje sa vinima zbog svojih kompleksnih ukusa, aroma i mirisa. Naša vina su takođe posebna i mi smo danas odabrali za vas dve etikete koje mi privatno u vinariji koji radimo vrlo često kombinujemo sa hranom, tako da to pravi pogodak. Krećemo sa Grenache Blancom, koji je međunarodna priznata sorta, jako rasprostranjena u Španiji i Francuskoj, kombinuje se vrlo često u kupažama za šampanjce individualno. U pitanju je Grenache koji je iz berbe 2013. U pitanju je specijalna selekcija, znači posebno grožđe, posebni vinograd i limitirane serije, jedno izuzetno sveže vino, svetlo-žute boje sa zelenim nijansama. Ono što je karakteristično kod ovog vina jesu te izražene cvetne arome, jako prijatan ukus i prijatna završnica. Predviđeno je da se ovo vino konzumira na temperaturi od 12 stepeni i predviđeno je da ga, na primjer, danas ukombinujemo sa ćevapima koje ćemo služiti na palenti u sosu od kajmaka. Posle Grenache Blanca nastavljamo sa Vranecom. Vranec je naša domaća tradicionalna sorta. Ovaj vranec koji ćemo danas poslužiti je Robert Parker nagradio sa čak 90 bodova. U pitanju je vino koje je kompleksno, aromatično, predviđeno je da se čak i dekantira 30 minuta. Znači, vranec je izuzetno tamno crvene boje, ima purpurnu refleksiju. Ono što je karakteristično kod ovog vina jeste aromatika koja je intenzivna, znači suva šljiva, bobičasto voće, na ukusu izuzetno zaokruženi tanini i jedna duga završnica. Predviđeno je da ovo vino konzumira na temperaturi od 16 do 18 stepeni i da ga, ako je to moguće, dekantiramo. Danas ćemo ga služiti uz jagnjetinu, leskovačke uštipke i ostaje nam samo da uživamo zajedno sa našim polaznicima. We'll be right back.